Ćao, ćao! Još jedan predlog gde možete provesti vikend jeste da dođete do Subotice i Palića, jer zaista svašta zanimljivo možete da vidite. Taksi od Palića do Subotice i obrnuto u jednom smeru košta oko 500 dinara. Što se tiče restorana, nama se jako dopao i prošle godine i ove kafić po imenu Boss. Veliki je restoran, postoje različiti delovi gde se pušta različite vrsta muzike, prilično tiha da možete i da razgovarate, hrana je jako ukusna, kokteli su odlični, tako da mi bismo to svakako preporučile. Iako lepa ulica, prometna, uvek ima ljudi, ljudi su nekako srdačni, zanimljivi i veseli, tako da verujem da će vam se i to dopasti. Na Paliću je mnogo zanimljivije ukoliko odsednete u nekoj vili koja ima bazen, jer naravno da se tako leto lakše podnese. Cene su različite, zavisno od toga koliko su udaljene od jezera. Zavisi naravno i koliki je bazen u tim apartmanima ili vilama. Možete pogledati i fotografije i snimke od prošle godine, kačala sam ja i na Instagram, čini mi se da nešto postoji na blogu. Pa eto, možete da uporedite kako izgleda vila, to jest apartman u kom smo bile prošle godine i kako izgleda ovaj novi. Naravno, cene variraju u zavisnosti od toga koliko osoba će biti smeštano u tom apartmanu. Tako da pogledajte, nekad se više isplati da u nekom koji je kao skupljem apartmanu se više isplati ukoliko više osoba boravi, nego neki koji su možda na prvi pogled jeftiniji, ali se nalaze mnogo dalje od centra dešavanja. I vozamo se, ovo je Ivana, ovo je Goca. I samo da vam kažem da jezero možete obići i na ovim, kako se to zove, bicikl? Četvorocikl. Četvorocikl, da. Možete uzeti kao za 2 osobe, doduše mi smo sitne pa smo uzele jedan za nas 3. Kako god. A možete uzeti i za 4 osobe. Pola sata je... Dvodece, da, isto dvodece, da imate. Pokazat ću vam napred, imate deo gde možete staviti decu. I pola sata je 300 dinara, sat vremena je 500 dinara. Na ovaj način možete obići jezero, posebno ako je jako vruće kao danas. Kao što vidite gore, zaštićeni ste od sunca. I super duva vetar, zavisi naravno, ove moje dobro voze, tako da stvaraju, promaju. I to je to. Ćao! Ćao! Hvala vam na svim dosadašnjim komentarima koje ste ostavili na prethodnim videima. Znači mi jer mogu lakše da osmislim neki naredni video, da vidim šta vam se to dopada, a šta ne. I pratite ovaj kanal, pratite me na društvenim mrežama, redovno kada putujem kačim sve i na Snapchat. Tako da ispratite sve to, a mi se vidimo neki drugi put. Ćao!